mesto, čuvali smo ti... Počasno mesto. Počasno mesto. Pa dobro. Ja poštujem žene, ali mora da se zna ko je glavni, ali tako? Pa da ti bude najprijatnije moguće. Tako smo pripremili. Ste u Jagodini, mislim, stvari, ti si rodom. Kolika mi ruka da vrati da vidim. Da vrati ono vidim. U sunce. A ne, ja volim mršavije zato što su čistije. Znači, lakše se održavaju. Ajde, molim te objasni. Zato što se mnogo potencira na tome, muškarci kao su krivi za nasilje i tako dalje. Znači, normalno ne podržavamo nikako nasilje, to prvo treba se kaže. Ali, morate žene da razmislite malo sa kim se viđate i zašto se viđate. Znači, nemojte da idete kod nekoga u kola u 10 sati uveče. Znači, ako vas zove, naročito ko je stariji od vas. Znači, taj znate šta već hoće od vas. Tako da, žene su isto krive koje dozvoljavaju sebi da dođu tamo. Naprimjer, sa ovim Miroljubom Petrovićem dosta možete da pričate. Pre su žene išle sa majkama, bilo gde. Znači, ti ne možeš da se vidiš sa mnom ako ne vidim tvog oca, majku. Kaže, comi, devojčica... Comi. Pa jeste. Comi. Mislim... Da li ti misliš da žene da ovako izađu u grada, je to neprimereno? Neprimereno je... Pazi ovako. Viš, ja kad sam te vidio sad ovako, meni zastao dah, naprimjer. Zašto? Znači, ti ne znaš kako utičeš na muškarca. Naprimjer, sad zamisli muškarca koji nije video tako nešto ili koji nije spavao sa takvom devojkom, naprimjer. Sad zamisli kad on tebe vidi i ti si sama, negdje ideš nekom ulicom. Znači, ti privlačiš pažnju. Treba da razmišljaš da si ti, da žene, muškarci gledaju prvenstveno kao seksualni objekat. Svaki muškarac ženu gleda kao seksualni objekat, prvenstveno. Evo, jedno pitanje. Njega ne zanima šta si, ko si i tako dalje. Tako da, ako naletiš na neku budalu koja je u tom trenutku pijana, drogirana, a ti ideš takva ulicom sama, znači ti si isto kriva. Ti treba da razmišljaš, čekaj, ja sam žena. A da li misliš da treba da krenemo od muškaraca koji sve gledaju kao seksualan objekat i kao životinje, kao... Ali to je instinkt. Ne, evo, molim vas, evo jedno pitanje. Nema tu, ti treba da znaš ko je muško... Koji je onda kriv u toj situaciji? Kriva si ti što si prošla tu i kriv je on. Nije on samo kriv. Sama sam 13 godina, dajem svoj primjer. Dobro, ovo su dobre priče sada. Išla sam ulicom, a to mi nije bilo prvi put da mi se to desilo. Znači, zimska jakna, ništa na meni nije bilo neprikladno. Išla sam ulicom, vraćala sam se sa časa matematike, privatnog časa. Dobro, nije to ni važno. Sporedna je ulica bila, možda je bilo oko 11 sati ujutru. Zaustavlja čovek auto i pita me, izvini, devojčice, jel možeš samo da mi kažeš koja je ova ulica? Ja naivna, možda u tom trenutku glupa. Saginjem se da mu kažem koja je to ulica i šta me već pita. On mene uvlači u kola. Ja u trenutku prebledela, znači verovatno mi se srce sledilo. Sad kad gledam iz ove perspektive, možda stvarno nije ono, da kažem, toliko strašno, ali u tom trenutku mi je bilo jezivo. On je bio go. Go. Da, ali ja to nisam primetila. Go. Da, ali ja to nisam primetila. Go. Da, ali ja to nisam primetila. Znači, da li si obučen provokativno ili nisi obučen, smatram da niko nema prava. Znači, ti imaš osnovna ljudska prava. Tako je. I niko nema prava da tebi to ubija. A to što ima ili nema prava ne znači da ti nisi kriva. Samo na temu nisi sama. Nažalost, evo sad javno kažem, ja sam seksualno zlostavljena kao devojčica. Pa dobro, i mene je nekad tela seksualno. Ali ja ne mislim... Drugo je krivično delo kad ti dođeš kod nekog kuće u 12 uveče i onda kažeš da te zlostavio, ti si došla sama od sebe tamo. Znači, to nije baš toliko krivično delo jer si znala zašto si došla tu. Kapiraš? Devojčice, žene javljaju da ih pripremiš. Pa kako ne, pazi, ja ti kažem. Koje kažu kao zlostavljao me kao posle 2 godine, 5 godina ili ja sam došla kod njega, kaže uveče. On je, kaže, počeo da me bije, ma nemoj. Žens nije nikad isto, neće da bude. Ajde ovako, baš zbog toga, baš zbog toga, ako tebi neko kaže ne. Kad bi ja došao, znaš ko je na guano? Ako tebi neko kaže ne, da li ti shvatiš da je to ne? Kad dođeš kod njega kući, pre toga mu šalješ... Jer tebi čak i tvoja devojka možda kaže ne u nekom trenutku. I to treba da se poštuje. Nema tu ne, gledaj ovako. Kako nema ne? Slušaj ovako, šalješ gole slike muškarcu, recimo. I dođeš kući kod njega, uveče. To je mnogo veliki problem, razumeš? Znači, to može da prođe tako, ali nije to tako u praksi. Ali ti ćeš se naći u toj situaciji, uživo sa muškarcem koji je pijan, doći ćeš kod njega kući i nemoj to da pričaš što si sad meni rekla. Pošto možda neko možda ti izbaci ovako kroz prozor. Znači, to sve što pričaš ti to zadrži za sebe, ako si pametna. Ti misliš da si pametna ako si takva, nisi. Ti treba muškarcu kažeš, jeste, sve si ti upravo. I on kaže, znaš... Ja se izvinjavam. E, to treba da uradiš, a je tako. Ja se izvinjam, izađem napolje i niko neće te dirati. Razumeš?
A ako idete već kod njega u stan, znate šta morate da uradite ili nemojte da idete kod njega. Tako da, ako vam se desi da vam neka žena dođe tako kao ova gospođica pored i nešto vam tako priča, znači vi je lepo odvezete na neku destinaciju, ostavite tamo i to je to. Znači, to je najbolje rešenje. Tako da, neće biti nikakvih problema. Zlostavlja, nemoj da ideš kod nekog što će da te zlostavlja. Oh my god! Wow!